Berilovac je tu blizu grad. Ovo, ovde žive rođeni Berilovčani ili imate i... Pa malo je rođenih Berilovčana, uglavnom su doseljeni iz Gornjeg, Srednjeg, Visoka. Čak ima i tamo prema Slavinji, tako iz tog dela. Znači, Tojkinci, Jelovica, Brlog, Ržana, Rsovci, sve je tu locirano. Rade nešto? Pa rade ili kod privatnika ili neki rade u Tigru. Poljoprivreda ništa? Poljoprivredu rade samo za sebe i ništa drugo. A gore što su ostavili, to je u korovu? Pa verovatno vikendom idu gore i tako dalje, ukrovljeno i tako dalje. Evo to. Koliko stoke ima ovde? Ima li stoke? Pa vrlo malo, možda se na prsti zbroje domaćinstvo koje imaju stoku. Ima nekoliko njih koji imaju veći broj. Primjer, Đorđević tamo u 40-ak, ali idu i na ispašu. Onda ima tu ovih koji hrane stoku kod sebe, čuje. Nisam vas pitao koliko domaćinstava ima, koliko stanovnika. Pa ono ima... Vi rekao ste da ste veliki. Oko 600-700 birača ima. Znači, teritorijalno nije baš razgraničeno. Ali ima sigurno i više. Neki glasaju iz kuće, glasaju u Pirotu, muž u selu, drugi u Pirotu i tako dalje. Čekaj, vi ste Berilovac podelili na dva dela. Jedan deo je onaj tamo Berilovac preko mošta, a ovde je Berilovac dokle na tamo? Pa ima tu još 200 metara na tamo tabla. A posle je Đeram? Posle je Đeram. On nije podeljen. Uglavnom, fudbalski klub je sastavljen iz Đerama i Berilovca. Ali fudbalski klub svakam čast, napravili se dobro. Među najboljima su, tako dalje. Ne, tamo je atmosfera dobra i to je neka podloga za razvoj sela. Da, drugarstvo. Šta sam teo, neki se bave organskom proizvodnjom. Je li ima i toga? Pa ima. Ja sam bio prvi i se bavio organskom proizvodnjom. A što kažete bavio, ne bavite se više ili? Pa zato što ja sam imao imovinu, državnu imovinu, zakup, sad ne može zbog restitucije. I to se naknada komasacija i tako dalje, i to se odvlači u nedogled. Ja sam morao da prekinem. Da se bavim tima, inače sam među prvima počeo da... I uopšte nisam bio prvi organski proizvodjač. Ajmo da nađemo neke koji se bave poljoprivredom. Imao sam proizvodnju nevena i tako dalje. Kažem, ajmo da nađemo neke koji se bave poljoprivredom. Pa ima to. Ovaj dolet nema ga trenutno